No, čini mi se, jer bez ovakvog udruženja koje će nam stalno ukazivati, evo, na najbolji mogući način skretiti pažnju da pomislimo, pa ja se nadam da smo bar uspeli, hajde da kažem, 100 žena danas da motivišemo da već sutra zakažu pregled kod ginekologa. Jeste, ja bih zaista voljela da iskoristim ovu priliku da pozovem sve žene. Za pacijente koji su oboleli od karcinoma, uopšteno svih vrsta. Jeste, i da pomogu. Jeste. Značajno iskustvo, mi se nadamo da ćete nam uskoro doći ponovo ovde i da neće to biti samo jedan dan kada se obeleži konstantno i čini mi se, evo rekoh, ako bar smo 100 žena motivisali da sutra zakaže pregled, uspeli smo tako svoje. Jasno, i eto, u tom smislu. Da malo nešto kažem, mada smo napomenuli Živele žene, jeste spot koji ćemo sada vidjeti i možda je da najbolji kraj našeg razgovora, čisto da završimo u veselom tonu. Tako, u veselom tonu. Veseli ton će biti samo ako vodimo računa o sebi na najbolji mogući način, tačnije na vreme odemo i preventivno se pregledamo. Hvala mnogo što ste bili sa nama. Hvala vama. Jako važna tema o kojoj ću vam pričati u nastavku. Sa mnom moja koleginica Vesna Nestorović-Soka i Darko Božić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Nekako tema čini mi se sjajna s obzirom da je krenulo i idemo ka tome da nabavimo prvog psa vodiča. Darko, kako možemo da pomognemo i kako se grad priključio ovoj zaista velikoj akciji? I ne znam, čini mi se nekako dok nismo to spomenuli, dok nije Coka došla da priča o toj temi, zaista niko od nas nije obratio pažnju da je to ono što nama nedostaje. Ne bi se složio sa vam. Pas da ima svog psa nije uopšte nimalo mali iznos. Je li tako, Coko? Imam neki utisak da ljudi u istinu imaju dosta informacija o svemu onome što se u gradu dešava kada se tiče unapređenja života osoba sa psom, da ne bismo uvozili pse. Jeste skupo kada izgovorite cenu, ali moramo da se pitamo šta mi dobijemo zapravo kada... Jednostavno, osobe koje šetamo ulicama ne vidimo. Vidimo beli štap, ali sada evo kada ukažemo na to, mi zaista onda shvatamo da zaista bi mnogo bilo lakše i kretanje i drugačije bi bilo da ponašanje. Apsolutno, pojedini ljudi se samo sete toga. Sada u proteklom periodu dosta toga učinio da zaista omogući da i slepim, slabovidim i osobama sa invaliditetom nekako pruži mogućnost da mnogo lakše funkcionišu u gradu. Ali nekako uvek čini nam se da je potrebno još više i da prenesemo te neke možda evropske, svetske standarde i baš kod nas. Dosta je urađeno, ali uvek... Edukaciju, ponje je ključan, čini mi se, u svemu ovom, je li tako? Mislim da negde kada smo obilazili, mi smo bili u takmičenju u šahu i sve, tako da smo tu dobili totalno, kada čovek prođe kroz taj program, on je samostalan. A to je najveće pitanje. Vi znate kada vama dolaze ovde iz drugih organizacija i mobilnosti, ne samo sa psima, već i belim štapom su negde oko. Ostali psi se obučavaju i doučavaju i idu u onaj program za rad. Pare da mi imamo i ovo što sada imamo, a to je podrška, razumevanje i verujem da će Beograd u neko... Na čemu ćete insistirati, je li tako? Apsolutno, u narednom periodu radit ćemo na tome, jer u narednom periodu radit ćemo na njihovom obrazovanju, zapošljenju, tako da će sve to doprineti da se to... U Soku tu smo željno iščekujemo da vidimo kada ćemo i negde prikupiti novac. Tu su bili prvi izvodi od po 500 i po, jel da, 1000 dinara koje su mi... Ali dobro, ste lijepo da ljudi jednostavno... Mnogo im hvala. Tako je. Coko, 10 godina tvoje emisije, koja uskoro kreće u 10:30, da najavimo o čemu ćete pričati ovog vikenda i uopšte da, eto, najavimo da zapravo mnogi inicijative su potekle iz tvoje emisije. Jeste. Današnja tema je komunikacija i ja sam na emisiji. Tako je, da bit će prilike, pričat ćemo mi još zaista značajni jubilej. Darko, hvala mnogo što ste bili ovdje. Kategorije kao što su ili osobe sa invaliditetom ili slabovide osobe. Hvala još jednom. Eto, pozvali smo vas i da nakon jutarnjeg programa u 10:30 pogledate novu epizodu emisije, ako tako da kažem, upoznite nas bolje. Hvala još jednom. Mi sada odlazimo i pričamo o skupu na kojem su prijatelji i saradnici evocirali sećanje na Vojina Dimitrijevića, govoreći o njegovom radu i zaostavštini. Obeležena je godišnjica smrti tog uglednog profesora i osnivača Beogradskog centra za ljudska prava. Ekipa Studija B je takođe bila tamo i evo kako je to zabeležila. Institucija, sistema, isto tako i projekata i programa. Je li to znači su potrebni standardi, regionalni standardi, da bi se negde, jel da, sve to? Da. Mi smo tim zajedničkim radom najpre napravili neku vrstu brošure koja se zove Standardi za
istraživanje, za evaluaciju u istraživanju i razvoju i inovacijama u zemljama jugoistočne Evrope. A ove događaje koje ste pomenuli, to su obuke koje će trajati. Jedna vrsta obuka se odnosi na evaluatore ili potencijalne evaluatore u ovim zemljama i druga obuka se odnosi na obuku predstavnika institucija i agencija državnih koje su uključene u istraživanja i razvoj, na primjer, Ministarstva za nauku i tehnologiju, Agencija za regionalni razvoj. Mi smo četvrti koji organizujemo ove obuke. Prethodne su bile održane u Budimpešti. I naravno, sa svim napredovanjem u ovoj oblasti očekujemo također da dođete ponovo sa nama. Hvala. Nas ipak očekuje malo toplija jesen nego što je to bilo i prethodnih dana, mada neke jutarnje temperature kreću se pa od 2 do 6 stepeni, ali ovog jutra bilo je čak i 7 stepeni u našem gradu. Idemo odmah do Ivane Đinđić, koja nam se uključuje putem linka i koja će tokom ovog jutarnjeg programa biti sa nama, ali u tom nekom spoljnom studiju. Dobro jutro, Ivana. Međunarodna konferencija o arhitekturi Blok održat će se 10. i 11. oktobra u Kongresnom centru Zira u Beogradu. Podizanje svesti o kvalitetnoj arhitekturi i kvalitetu prostora koji nas okružuje održava se 5. godinu za redom organizacije kompanije Projmetal, tako se zove. Sa nama Nikola Necić, diplomirani inženjer arhitekture. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, hvala. Jako interesantna stvar, s obzirom da ste ovdje imali jedan konkurs, studentski konkurs Eksperimentalna kuća i mnogo toga lepoga i ideje i najnoviji projekti predstavit će se svetski poznati arhitekti. Vidi tako nešto, u stvari sa ciljem da se unapredi kvalitet gradnje i arhitekture kod nas i da se ukaže na značaj uopšte za svakodnevno iz inostranstva, da vi tu imate također i segment i da pažnju posetilaca na neki način zaista zavređuju radionice, izložbe kao i filmski maraton u Bioskopu muzeju Jugoslovenske filmoteke. Pa je to nekako celokupno događenje? Pa jeste vrlo zanimljivo sve ukupno, da. Znači, kroz radionice, kroz izložbe, konkurs i taj film. Znači, sve radionice su otvorene za registrovane posetioce. Kako se posetioci pre svega registruju? Da, znači na web strani blog do Ivane Đinđić. Ivana, dobro jutro. Suncem obasjena Ivana, da, u parku manje. Dan, bit će temperatura negde do 16 stepeni. Tome se radujemo da uživamo zaista u ovoj nedelji. A mi u nastavku vam predstavljamo priručnik za raspuštenice Svetlane Đokić. Dobro jutro, dobro nam došlo. Potrebno pa godinu i pa možda i mnogo više da bi se to sve prebolelo. Je li ovaj priručnik baš to što nama treba? Priručnik za raspuštenice? Pa ima i to, naravno. I to, jeste. Pa onda, kako pomoći gospodinu pogrešnom da se popravi? Postoji. Da saveti kako to sve da funkcioniše. I kako da prođete kroz varijantu da sretnete agresivac, komandant. Lapukavica, da, komandant i tako dalje. Baviću se ja i pogrešnim ženama u jednoj knjizi. Blagoslova, pa da. Znači, zaista si se već probala u ovom segmentu, s obzirom da je nekako novinarstvo. Mnogo toga možete saznati baš u ovoj knjizi. Da, najtežih je prvih. Započinješ ovu knjigu, a to je zapravo i definicija negde. Za muškarca koji je razveden, kažu da je razveden, slobodan, bez obaveza, muškarac sa iskustvom. A za ženu koja je razvedena, kažu da je raspuštenica. A ima još izraza, na primjer, polovnjača i tako dalje. Svi su zapravo pogrdni nazivi, jel tako? Jeste, u našem. Vidjet ćemo kako. Ne bi dopunjala. 22. na sajmu knjige i tamo će potpisivati. Nama će ovog jutra to učiniti ovdje u studiju i za najbrže gledalce, za dva najbrže gledalce, 3612111, javite se i dobit ćete svoj primjerak knjige. Potpisan primjerak knjige. Kako da ne? Hvala vam. Svetski dan životinja, Beogradski zoološki vrt dočekao je sa prinovom. Na svet je došlo mladunče belog lava. Sada traži mnogo pažnje i posebne uslove, ali će posetioci ipak tek moći da ga vide za nekoliko meseci.